i kao, ok, sad idemo dalje. Naravno, tu postoje sad te dvofaktorske autentifikacije danas, zbog toga se prave, znači, da se potvrdi na telefon, da se zaista ti i tako Ja dalje. nisam mislio na to. Mislio sam na, recimo, klikneš na ad i samim tim onaj na čiji si ad kliknuo, automatski ima tvoj broj telefona i onda može da te zove i da ti prodaje proizvod za koji si bio delimično zainteresovan. Da, to su takozvane lead kampanje na Facebooku i to je, mislim, to su sve društvene mreže napravile sad te lead kampanje koje su vrlo primamljive za hakere zato što omogućavaju da ostaviš kontakt jednim klikom, a onda oni to naprave često tako je taj jedan klik ljudi uredi slučajno. Znači, lead kampanja, za razliku od klasične kampanje, recimo, ti možda pustiš na, ovaj moj pas, ti možeš da pustiš kampanju na Facebooku koja vodi na neki sajt, to je ono klasično, kao što radi 10 godina nazad, ali postoje te lead kampanje gde zapravo klik na tu reklamu otvara odmah tu na Facebooku, na Instagramu, jednu formu koja je već popunjena. On je uzeo sa Instagrama ili Facebooka tvoj telefon, e-mail, ime, prezime, sve, i staviti, e, ako želiš da osvojiš, ne znam, samo idi na next. I ti kao, aha, šta je ovo, next? Gle, nestade, nemam pojma. Nestalo, ali dao si im sve podatke jednim klikom. I opet to je ta psihologija koja koristi postojeće stvari da ljude upeca na neku foricu i naravno, odmah ti zvoni neki telefon tamo, plus jedan nešto, koji, ima neku sjajnu ponudu za tebe da investiraš i tako dalje. I tu se mnogo ljudi upeca. Mislim, pogotovo oko tih investicija, tu ima puno tih, to ljudi treba da se paze svih tih koji pozivaju na investiranje. Evo, sad vidim prave moje profile lažne. Ima jedno 10 profila koje su istog P, pa ne znam, sad nije I, nego L, STOKP, ali ono L izgleda kao I, pa kao nađu razne načine da to deluje kao da sam ja, i taj drugi ja iskopira sve moje slike, biografiju, description i šalje mojim followerima poruke tipa, e, čao, kako si, evo pišem ti privatno, da li si zainteresan da investiraš, imam odlične, ne znam, neke kriptovalute ili, e, dobio sam dojvo, ovo će da skoči sada, znaš. I svaki dan ili stotine ljudi, ja sam sve čumorio od toga, screenshotuje mi kao, e, ovi hakeri se predstavljaju kao ti, nude neke investicije, kao, i što je najluđe od svega, ljudi me pitaju, kao, je li ovo kao stvarno, kao, znaš, da investiram ovde, kao, iako se vidi iz aviona, mislim, bar ja vidim iz aviona da je to ono, lažnjak, ali masa ljudi se upeca.